prvi put od kada je srušila sve. Dalila preokrenula priču, da li sada govori istinu ili laže. Dalila Dragojević, sedela je sinoć u zadruzi i jela, pa je tom prilikom završila u suzama. Njoj je prišla Milica Veselinović, koja je pokušavala da je uteši. Doći će sve na svoje, savjetovala je Milica. Ma meni je sve gore i gore. Ne znam, zašto sam ovo uradila, ponavljala je Dalila. Mislila si da će ti biti bolje, a najbolje si imala, rekla je Milica. Užasno se osjećam, rekla je Dalila. Nakon što je Milica otišla, Irma Sejranić je došla da uteši Dalilu. Jaka sam, ma nisam jaka, rekla je Dalila. Niko nije jak, od tebe niko ne traži da budeš jaka. Ja od tebe tražim da budeš zdrava, rekla je Irma. Meni to ništa ne znači, znači mi samo da su mi mama i tata živi, rekla je Dalila. Šta tebi sad u ovom trenutku najviše treba? Pitala je Irma. Da sve obrišem i da nikada nisam napravila to što sam napravila. Ne mogu da prestanem da se kajem, krivo mi je zbog svega, ponavljala je Dalila. Moraš da shvatiš da te čekaju mnogo bolje stvari, rekla je Irma. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.